U vašem slučaju ne ciljam ni na šta konkretno, to će vreme da pokaže. A sad bih volela da podignem Frana da pitamo njega za mišljenje. Dobro večer, evo ušli mi gaće u vode. Hvala ti što si podelio to sa nama. Dobro večer, da prokomentiram njih. Pa evo, s obzirom da si Matejev prijatelj i da ti se on poveravao, pa me to interesuje taj tvoj neki stav o njihovoj ljubavi, o tome što su ozvaničili to, da kažem, ja to možemo reći i na samom početku. Pa je, ja se sjećam tog razgovora svojeg sa Matejom ovoga. Pa mi jesmo komentirali Anđelu i komentirali smo da bi, mislim, stvarno da je cura da se drugačije ponaša od ovih, mislim, neću sad sve navesti, ali dosta djevojaka ovdje. I ovoga, i mislim da bi stvarno, eto, s njom sigurno neće, evo to 100%, neće imati probleme kakve ima u trojici, to sam 100% ja siguran, eto, da, mislim, vidi se po djevojci da nije takva, da jednostavno nije taj temperament, da će imat probleme koje s trojke neće nikako. I pričali jesmo i rekli smo, ja sam isto komentirao čak jednom na radiju da kad bih ulazio u vezu ovdje u zadruzi, da bi ona bila potišća se tiče karaktera, ovako cura s kojom bi mi bilo lakše boraviti ovdje, tako da mislim da je ovo definitivno bio najbolji izbor za njega svakako. Mislim ovako, i da mu se jedina dopala mu se jedino ona iz kuće, onako svakako. Mislim, sjedimo tu zajedno i primijetili smo to preko stola malo i tako, te neke stvari, tako da eto, mislim, za sad je sve super, sve je lijepo. Tako da vidit ćemo dalje kakav će ići tok njihove veze, ali ja se nadam da će biti odlično i mislim da stvarno hoće, on je odličan dečko, ona se pokazala ko dobra cura isto za sad ovdje, tako da mislim da će biti odlično to sve, ali vidit ćemo još dalje. Jesi ti Fran tu malo potpomogao ili je prosto teklo sve bez ono što kažu tvog uplitanja? Nije teklo sve, a mislim kako je trebalo, to što jesmo prokomentirali, mislim da nisam nešto potpomogao ovdje, ali onako, mislim da sam u jednom na žurci, da sam mu prišao, onaj, kad su krenuli njih dvoje, da malo on to, ne znam kako da kažem, da... Ali mislim da nisam, mislim da je svakako to bila njegova namjera, je to bila svakako, tako da... I da nismo pričali, aj ono, to bi se kad tad desilo. Samo što ovako smo popričali i to mislim da nisam nešto pripomogao. Eventualno smo prokomentirali, ali... Eto. Aha, i pitala bi još za mišljenje o vašoj vezi Sandru. Sandru Rešić. Aha, može, ja ću Santu. Naša kamera. Sandra, naša kamera. Naša kamera, tako te zovemo. Dobroveče, Melina. Dobroveče, Sandra, kako si? Dobro sam, kako si ti? Evo, dobro, hvala. To što kaže Anđela, naša kamera, Sandra je naša kamera, šta to treba da znači? Mislim, sa razlogom sam te pozvala da komentarišiš njih dvoje. Ja sam neko koje, eto, mislim, to nisam baš ljubitelj da budem, to ipak prepušta Mića, ali neko sam koja je prvi primetio da Mateja, čekaj Miki, izvini, da Mateja sa kraja stola samo kaže ovako, hej, i onda naravno ona ovako izvije glavu i onda ovako njoj maše. I to je trajalo nekih par dana. I ja i Mateja, pošto smo sad bliski, jel? Ja pitam Mateju šta se dešava i naravno on meni kao, on? Jo, ne. I čak u jednom momentu neka druga devojka pomislila da je on njoj maše, pa je tako tu nešto malo izbalo kako ne treba. I ona se je rekla, malo vodi računa, znaš, kad mašaš, kaži Anđela pa mahni. I on je rekao, misliš? Ja kažem, mislim. Tako da, nekako su se spontano zbližili. Ja sam znala, mislim, da je Matija već onako tu, vidim ga kako gleda, pa onda sa strane, pa kad ona prođe, tako da malo za japuri, za crveni. I tako da nekako mi stvarno spontano išlo i vidim da je i ona nekako onako sve kao leptirić kad ju se on obrati i nekako je bilo logično da će se ovo desiti. Uopšte mi je, skroz mi je super, skroz mi je prirodno. I konačno nešto što mogu da vidimo, da komentarišu kako treba, da nije dogovoreno u karanteni i ostalo. Tako da, jako mi je drago, super. Sad hoću upravo to da te pitam, kako je komentarisati i generalno učestvovati u nečemu što evo ovako na prvu izgleda zrelo i normalno od onog čemu si ti nekako navikla u nekim prošlim situacijama, da bude bolesno i da ne nazivam drugačijim imenima. Pa, iskreno da ti kažem, nažalost,
kad bi nam sve bilo ovako i kad bi smo svi super sve komentarisali, naravno ovo baš ne bi izgledalo kao što izgleda svake godine. Ne pričam samo za svoju sezonu, nego generalno svi ovdje sve što radimo, ništa nije izmišljeno i ništa ono, negdje smo komentarisali možda i, evo ja, bar prošle godine i strastveno i loše i... šta kažeš, Stefane? Sramo sam prokomentarisala prošle godine, da. Nekako još uvek posmatram situaciju, mislim da smo jako kratko ovdje. I baš danas sam, mislim, za ono ušla u svađu sa Stefanom, ono sam rekla ne, sačekaj još malo, jer je rekao da sam negdje prošle godine bila dosta surova, kao da sad sam nešto kao mirnija. Mislim da je jako kratak period, još uvek zaista ljudi ne poznaju ni mene, niti ja poznajem njih, da bi ja sad tu ustajala, niko me nije uvredio da bi ja sad tu nešto, ne znam, skakala i ovako onako. Na kraju niko ni napravio neko pretrano veliko s, da izvineš na izrazu, da bi sad mi tu mogli da upiremo prstom, ne samo ja, nego eto, mi koji tu nešto skačemo. Da komentarišemo, tako da, mislim, za to ima vremena, traje ovo 10 mjeseci. Svakako će svako od nas ovdje napravi neki pakao od svog ili tuđih života, da ćemo i tekako moći da budemo i surovi, i blagi, i nežni, i ovakvi, onakvi. Ali za sada ovo mi je nešto što mi je sasvim okej, nešto što mi nije dogovoreno, nešto nije isforsirano, znaš. Mislim da će oni imati problema i da će imati tu i pitanja gledalaca i šta ćemo saznavati o njoj, njemu, kako već to bude išlo. Naravno, imali smo neka iskustva prošle godine koje, nažalost, nisu baš ovdje u kući bila dobra. Tako da verujem da će imati i nailaziti na razne prepreke i probleme, ali isto tako, kao što su opstali Stefan i Jovana na kraju posle svega, a znamo svi kako su prolazili ovdje, verujem da ako to bude bilo ovako kako jeste i kako se spontano desilo, da tu neće biti problema u tom nekom smislu. A da će imati problema, da, imaće problema. Mislim, to Mateja bolje zna nego ja. Tako da... Pravo da ti kažem, ne znam, kažem ti, za sad su mi slatki zato što mi je sve to super, to mi nekako prirodno se desilo, spontano, a ovo sve ostalo komentarisat ću kad me nešto budeš pitala, jer ovo ostalo, ne znam šta da ti kažem iskreno. Dobro, u svakom slučaju za promjenu je jako lepo čuti da, eto, postoji, mislim, sad opet kažemo, to je sve u startu, ali nešto tako čisto i ovaj... Što opet, da kažemo, želimo naravno da to bude kako treba i da se kako treba završi, ali nikad ne znamo šta nosi dan, šta nosi noć. Svakako, mislim, reality kao reality ne da mira nikom od nas i neće nam dati narednih 10 mjeseci. Verujem da neće ni njima, ne namerno, nego prosto takva će se situacija nameštati ovdje. Ali ništa, samo da budu jaki kao što smo imali parove prošle godine koji su bili jaki i izdržani do kraja. Pa, Bože moj, vidjet ćemo. Zanima me, Sandra, jel misliš da oni imaju nekog ko će već da ih izbojkotuje odmah na početku? Ti verovatno znaš već ko je među prvima onako reagovao na tu njihovu ljubav. Koje simpatišu Mateju, ali ne vidim da su nešto sad svađalački nastrojene, da tu sad, znaš, odmah uskaču u priču protiv nje ili protiv njega ili protiv veze. Ne znam šta će biti nadalje. Iskustvo moje sad ovih 12 dana me je naučilo da prosto ne verujem ni sama sebi, a kamoli nekom drugom. Tako da, ko zna šta će da se povampiri ovdje, ne mislim na ono, mislim samo na situaciju, a mislim i na ljude, da se povampiri pa da, ne znam, izađe sa nekim informacijama ili bila sam s Matejom, bio sam s Anđelom ili, ne znam, od karantina pa ne znam ni ja do čega. Tako da, možda će biti nekih ulazaka, naravno, koje će možda poremetiti neko stanje njihovo, ali opet kažem, nekako mi ona mi ne liči da je nešto tako, da će sad da izroni neko odavde i da kaže aha, karantena je se desila. Mislim da bi to do sad već neko iskočio kako su krenuli. A što se tiče Mateje, ako se njemu desi neki ulazak, rekla Bogu pomoća. Da, to mislimo svi. I reci mi, jesi li generalno Sandra zaštitnički nastrojena prema tim nekim novajlijama, da ih tako nazovem? Jesi već odabrala nekog onako kome ćeš da čuvaš leđa? Eto. Ili da li su to već njih dvoje u startu? Da, Fran je sad dobacio, ja dočekam da nekoga da ga iznapadam. To uopšte nije istina. Nije, stvarno. Malo sam... Nije ovo za džave biti. Ne, uopšte nije. Stvarno, malo sam prve nedelje i ja bila... Da li si pronašao možda neku Rialdo i Kenana novog, razumiješ? Ne, nisam pronašao Rialdo i Kenana. Rialdo i Kenan su nezamenljivi. Hvala na pitanju Stefana i na komentaru. Nisam pronašla. Ja sam prve nedelje, to sam i ovdje rekla negdje, bila malo
nesnađena, pogubljena, kao da su mi stranci došli u kuću i onda samo se pitam šta idu ovi ljudi i rade po mojoj kući, zašto se ljube, zašto se poznaju, ko su oni i tako dalje. Oni su vjerojatno isto tako mene gledali kao nekog vampira koji ovdje ide, čutolog i ne znam, posmatram situacija, ali u svakom slučaju evo polako se sad odmutavaju neka klupka i nadam se da će biti što više realnih situacija, ne izdogovaranih, ne nekih priča koje su zaista ispod mog nivoa inteligencije da bilo što komentarišem i da sad tu ustajem i da kažem kako si ti ili ovo je ono, meni zaista to ne treba, pogotovo zato što sam imala, i to sam baš sa Stefanom komentarisala, mi smo ovdje imali prošle godine ljude koji su zaista propašćavali svoje živote, da li je to nekom bilo smiješno napolje ili tužno ili su podržavali ili ne, mi smo zaista imali ljude koji su se bukvalno rastajali sa svojim životom od žena, od devojaka, od problema koje su imali ovdje. I kada su to bile i suze i smeh, sve je to bilo negdje iskreno, ne pričamo o posljednjim mjesecima. Sve što je van toga, neću komentarisati i neću uopće davati prostora, a sve što je ovako nešto super, uvijek možda bude super. Eto, nakon toga sa starta, kako Sandra sad isto lijepo priča o meni, a u Zadruzi 4, sve da, u Zadruzi 4, za ono za mene bio ovoš, tako da. Ali izvinila sam se ja njemu pre Zadruge. Zato što zaista sam imala neko pogrešno mišljenje o njemu, tako da moja bila se izvinila, to je to. Eto, nije jedina. Nisam jedina. Dobro, pozvali bi samo još Stefana, pošto je prokomentarisao sad... Da, da. Prokomentarisao si Kenana, Rialdu, osjetila sam nekako neki zajedljiv ton, kao neku ljubomoru, kada si rekao to Sandri. Nisam napadala Kenana i Rialdu za možda neke stvari koje su bile slične kao u vezi njihovoj, kao neke situacije koje su se dešavale između Stefana i Jovane. Ja sam uvek govorila da sam pristrasan čovjek i to je moja najveća možda mana ovdje u ovom prostoru. I onda da nekad sam znala da budem nekorektna i da sam nekad znala da učutim, a da napadam neke druge ljude za iste stvari. Da, znala sam apsolutno. Stefan je to nešto meni zamerao prošle godine i tekako. Tu je negdje bio u pravu, to moram da priznam, ali opet ja sam, kažem, pristrasan čovjek i ne bežim od toga, zaista ne bežim od toga, to sam uvijek javno govorila, tako da imam ja svoje mane i svoje greške, ali Bože moj, naravno, ispravit ćemo to ove sezone. Imamo i mane, ali eto, drago mi je da neko shvata gdje greši, to je najbitnije nekako u životu, da shvatiš da grešiš i da ispraviš te neke svoje greške. Ja sam u vašem pitanju samo prepoznao to kako ste postavili pitanje, da li si Sandra našla kako bilo pa, neko bliski kao... ljude koje nećeš napadati, da, ne znam. Novalije koji će ti biti onako kao tu, eto ja sam to shvatio kao što su prošle godine bili Rialdo i Kenan, tako da... Neće ih biti samo Melina ove dobacio. Godine. Ja volim tako da dobacim iz ćoška. Ne volim puno da pričam, ali volim tako da dobacim. Volim da pecne tako iz ćoška. Dobro, ja nemam ništa protiv, samo volim da obrazložiš onda to svoje peckanje na pravi način. Da, eto, nadam se da vam je jasno, da vam je sad jasno možda zbog čega sam to dobacio. A dobro, jeste, malo sam bio ljubomoran i to je to. Da sam bio? Malo ljubomoran i to je to. Malo ljubomoran? Pa ljubomoran što Sandra nije branila vezu tvoju sa Misicom onako kako je branila Kenana i Rialdu. Ne, taman posla, nisam bio nikad ljubomoran što se toga tiče. Ja sam svestan kako je to imati prijatelja u realitiju i kako je to biti možda i pristrasan, ali naravno da treba nekada i izdati svoje mišljenje i pokazati u stvari da neke stvari nisu možda bile u redu. Tako da, jasno mi je šta pričate, ali nikad nisam bio ljubomoran. Tako da, ja imam ispravit ćemo to Melina ove sezone. I danas sam u vezi sa svojom devojkom. Pozdrav veliki za nju ovaj put. Da, pozdrav. I oca najviše na svetu. Tako da, neki nisu zajedno, mi smo zajedno, uživamo i to je to. Čekaj me, ljubavi. Prijatno dođenje, laku noć. Pozdrav za Jovanu. A što se tiče mene od prošle sezone i te pristrasnosti, ja ću se truditi ove godine da se to ne dešava, da ispravim neke greške od prošlog puta. Pa kad komentarišemo sve realno, onda ćemo komentarisati sve realno, bez obzira ko mi je draga, ko nije. Dobro, Sandra, hvala ti. Hvala i Matej i Anđeli. Mi smo uvijek tu da podržimo ljubav. Eto, tako ću i da završimo ovo već. Hvala puno. Samo kratko da čestitam rođendan moj tetki, mom devuci sa zakašnjenjem. Ljubim vas. Hvala puno.